Dalila Dragović je saslušala izlaganje za drugara na temu odnosa Anđela Ranković i Sanri Rešić, a onda je ponovo dobila reč od voditeljke Ivane Šopić. Meni je ovo sprdnje, ja pričam kako vidim stvarno. Ova Sandrina ćutnja i njene gluposti, vidim ja poglede. Anđelo neće priznati da li je bio sa nekom devojkom ili ne. Sve to stoji. Ona zna da on nikad ne bih rekao da vidi emociju. Ja vidim da je ona zaljubljena do ušiju i da bi stupila u vezu sa njim ako on izrazi želju, rekla je Dalila. Ovako je pričala za Dejana i mene. Nema potrebe da budeš ljubomorna. Miljana je uporedila nas dve, a ne ja, dodala je Sandra. Vidi, ja mogu što hoću. Mogu da ti zabiberim, da se vučeš kao krpa. Ja to ne želim. Ne bi ti meni smetala da uđem u odnos s Anđelom, nastavila je Dragovićka.